Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Evo, danas ćemo praviti jedne neodoljivo mekane, ukusne i lepe štrudlice sa džemom i orasima. Šta nam prvo treba za to? Normalno da zamesimo testo. Ja tu ispred sebe imam mleka, brašna, žumanca, belanca, kvasca, malo soli, znači samo na, što bi rekli, na vrhu kašičice, 4 kašike šećera, 1 vanilin šećer, ulje, pa hajde da krenemo. Prvo što ćemo uraditi je ova šolja, ja mislim da će vam se dopasti. Sipat ćemo na sobnoj temperaturi mleko, otprilike ova šolja, ne otprilike, je 200 ml. I ćemo sipati malo nešto više od 200 ml mleka. U ovu posudu, osim mleka, dodat ćemo 2 belanca. Jedno parče kvasa ili jednu kesicu suvog kvasca. Kao što rekoh, na vrh kašičice soli. Jedan vanilin šećer. I 4 kašike kristal šećera. Nakon što smo sve ovo tako lepo dodali, dodat ćemo i 2 male šoljice, reklo bi se, onih starinskih filđana ulja. Sve ćemo to razbiti malo žicom, normalno da bi se kvasac otopio. A onda ćemo kasnije dodavati malo po malo brašno. I zamesit ćemo jedno testo. Prvo ćemo ovako malo žicom razbiti. A onda ćemo uzeti kašiku i njime zamesiti jedno srednje testo, malo prema mekšem. Znači da testo nije tvrdo, ne onako srednje, nego malo mekše, znači testo. Evo ovako izgleda testo, znači testo je mekano, ali se ipak ne lepi na rukama. To testo koje ste zamesili za naše neodoljivo mekane i ukusne štrudlice, stavit ćete u posudu u kojoj ste i zamesili, samo što ćete posudu malo pouljati. I ovako pripremljeno ostavit ćemo da testo naraste. Ovako, pošto je testo lepo naraslo i udvostručilo se, vidite kako je predivno, vidite, svoje pufnasto i mekano, izručit ću ga na malo pouljanoj površini.
ruke pulite da vam se ne lepi testo. I lagano ćemo prvo ovako malo utapkati testo. A zatim ćemo nežno testo ćemo razvući pravougaono debljine par milimetra. I onda ćemo seći pravougaone oblike. Ovako, podelit ćemo testo na tri dela. Pa zatim još na tri dela. Ovako. Sada ćemo pristupiti pripremanju fila. Uzet ću jednu posudu u kojoj ću staviti par kašika prvo oraha. Znači postupno dodajte, nemojte odjednom da vam ne bi ostao fil. Mlevenih oraha. A onda ćemo uzeti ovako, ja ću džem od šljiva. A možete džem od kajsija ili šta već volite. Evo ovako, pripremila sam fil od džema i od oraha mlevenih. Sad ostavila sam na kraju da vam pokažem kako ću pripremiti pleh za pečenje. Imam tu pek papira. Podmazat ću donji deo pleha malo sa strane. I namjerno neću rezati pak. Već ću papir ovako ubaciti. I šta ću onda raditi? Znači fil ćemo da nanesemo na naše predivne štrudlice. Pošto sam nanela fil, pristupit ću sklapanju. Znači, s jedne i sa druge strane savit ćemo malo. A onda naše predivne i ovaj štrudlice zavit ćemo u rolate. Stavit ćemo ih ovako. Jedno do druge. Tako da će donji kraj štrudlica biti odozdo. E sad, da nam se one ne bi slepile sa narednim štrudlicama, zato sam rekla neću rezati papir,
uvući ćemo i napraviti jedan ovako, evo, jednu pregradu. Tako ćemo raditi i sa ostalim štrudlicama. Žumanjke koje su nam ostali normalno od dva belanca koje smo ubacili u testo, dodat ćemo u njih malo mleka, razbiti ih, njime ćemo premazati ove neodoljive štrudlice sa džemom i orasima i pustit ćemo ih da nadođu. A zatim ćemo uključiti revnu na 200 stepeni, pa onda smanjiti na 180 i ispeći naše neodoljive, zaista neodoljive štrudlice koje svakog obaraju s nogu. Verujte, kogod je probao, uvijek je poželeo da ponovo proba ove predivne štrudlice. Evo, gotove su naše neodoljive štrudlice sa džemom i orasima. Ja se nadam da vam se dopadaju. Još su malo tople, ali sve jedno, izvadit ćemo jednu da vidimo kako zaista izgledaju. Jednostavno, hvatite za papir i štrudlica je već u vašim rukama. Pogledajte. Još, vidite, još su vruće, ali su zato predivne. Verujte, ovakve štrudlice su zaista jedno pravo zadovoljstvo za sve one sladokusce koje vole ovako testeninu, jednu koja je slatka. Evo, odrezat ćemo, pošto da ne lomim. Jer su još tople. Pravo zadovoljstvo. Vidite sami. Prepuno fila. Nadam se da će vam se dopasti ovaj moj recept. Da ćete sami pokušati da napravite ovako jedne predivne štrudlice i da će vam se dopustiti. To je bilo za danas sa mog kanala. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao!